Već kasno večeras i tokom noći vreme u našoj zemlji se menja. Oblačnost sa zapada Evrope zahvatiće najpre severne i zapadne delove naše zemlje, sutra i ostale krajeve, mestimično uslovljavajući kišu i pljuskove. Ponegde su moguće i vremenske nepogode. Sa oblačnošću stiže nam i nešto svežiji vazduh sutra u Srbiji do 29 stepeni. I sve do srede u Srbiji za 5 do 8 stepeni svežije nego danas. U ponedeljak u Srbiji promenjivo oblačno i malo svežije. Ujutru i pre podne na severu i istoku, posle podne i uveče i u ostalim predelima, mestimično s kišom, pljuskovima i grmljavinom. Lokalno se očekuju kratkotrajne vremenske nepogode, obilne padavine, grad i olujni vetar. Jutarnja temperatura od 16 do 20, najviša dnevna od 26 do 29 stepeni.